Rešio čovjek da se ženi, hoće život da promeni. Žika se ženi? Pa to je nemoguće. Moguće, moguće. Ja sam ga nagovorio da to učini. Na taj način rešit ćemo jedan dugogodišnji problem. Kakav problem? Pa ti nećeš morati više da izigravaš njegovu kuvaricu, a ja kućnu pomoćnicu. Meni nije teško jedan put nedeljno da mu skuvam ručak ili da mu napravim gibanicu. Pa tebi nije teško jedan put nedeljno, ali meni je teško da ga snabdajem svakoga dana i to bez lifta. To je sve što radiš. I onako ne znaš šta ćeš sa sobom. Znam je šta ću sa sobom, samo da se otarasim bede. Pa neka o njemu brine njegova izabranica, a ne ja. A je li našao mladu? E, još nije, ali upravo radim na tome. Znači, ti si provodadžija. Pa, ko će drugi, Bože, nego ja. Evo, sastavio sam i oglas za štampu. Služe ovo. Sredovečan, dobro situiran gospodin plemenitog roda traže životnu saputnicu sličnih osobina radi zajedničkog suživota i bračne sreće. Ponude isključivo na videokasetama ili lično dostaviti na adresu i tako dalje, i tako dalje. Znaš šta kažeš? Nije loše, ali zašto na kasetama? Pa da Žika može da vidi i da izvrši izbor. Zar ne može fotografija? Ma, to je zastareo način. Osim toga, znaš šta, fotografija je mrtva stvar. Video pruža kompletan doživljaj. Pokret, figuru, sve. Uopšte je jednostavno osoba mrda. Pa to je fenomenalno. Pa baš se radujem što će najsad prijatelj Žika da se sredi.